Evo pred finale Kupa Vošini navijači 10. u 10 uveče. 10. maja. Vidimo će početi da pjevaju. Evo ga stadion, ne bude da nije. Generacije, ali tu je. Evo skupljaju se na stadionu. Skupljaju se na stadionu. Evo. Evo ga lik sa megafonom na biciklu. Ajde, ajde. Ja mislim da se skupljaju navijači firme za utakmicu s Partizanom za sutra, sad pripreme neće zezanje i tako. Finale Kupa Srbije u fudbalu.